vidite, nigde ne curi, kanta, lepo odloženo ulje, bez prljanja i bez curenja. Stavljamo beli luk unutra, zatvaramo i pravimo šejk. Kao da smo napravili jedan lagani tuš. Što je najbitnije, jaje ostane ucelo, lepo očišćeno i praktično. Lepo istrljamo svaki deo, zatim sačekamo nekih 5 do 6 minuta na dodatnu reakciju i onda ćemo sve to lepo da isperemo. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas po drugi put ne kuvamo ništa nažalost, ali na svu sreću, moju i vašu, današnja tema videa je drugi deo započetog serijala kuhinjski trikovi koji vam štede vreme i koji će vam olakšati funkcionisanje u kuhinji. Prvi video sa 10 trikova vam se jako svidao, preko 70.000 pregleda, mnogo lajkova, mnogo komentara, tražili ste drugi deo i evo ga, dobit ćete. U ovom drugom delu obradit ću još nekih 7-8 minimum trikova, pa ćemo nastaviti dalje ako vam se bude svidjelo. Za početak idemo ponovo sa folijom. Folija je znači i alu i PVC, postoji dosta začkoljica, dosta trikova, tako da počinjemo sa ovim jednim brzim, efikasnim trikom. Znači, kao što znate, alu folija, pogotovo kad je ovako ova nekvalitetnija, uvek se desi da se ovako pocepa i ne možemo da nađemo nikako kraj početak, poludimo, samo bi u kantu bacili. Ali, nema potrebe za tim. Kako da rešimo brzinski taj problem i da je otfolijamo. Uzet ćemo ovako parče alu folije, zgužvamo i znači na mestima gde se ovako izrezbarila, pocepala, ovako prevlačimo da što pre nađemo početak i kraj. Evo ga. Brzo i efikasno, znači sa tim trenjem pocepamo sve te pocepane delove, tako reći, i nađemo početak vrlo lako. Idemo dalje na drugi trik. Kad sam već kod folije koju sam otkinuo, neću je baciti, već ću je iskoristiti da vam pokažem sljedeći trik, a to je šta raditi sa uljem koji nam je preostalo od prženja. Znači, staro ulje, prljavo ulje koje bi verovatno mnogi samo ovako izručili u sudoperu, ali to nije dobra stvar, dolazi do zapušenja. Također nije dobra varijanta, nije samo prosuti direktno u kantu za smeće, možda pukne kesa, napravimo još veći problem. Šta radimo? Uzimamo ovako jedan komad alu folije, možemo ovako iskoristiti neku šolju i napravimo, tako reći, jedan kalup pomoću nje. Znači ovako. Zatim izvadimo ovu šolju. I šta sad? Jednostavno istresemo ovo ulje u kalup od alu folije. Vi to možete naravno kao i mnogi da uradite i u sudoperi, ali po meni je ovo mnogo bolji, efikasniji način. Znači nigde ne curi, naravno trudite se da isečete komad folije koji nije bušan. Šta sad tu možemo da uradimo? Možemo odmah da je zatvorimo, a još bolja preporuka je da ubacimo i komad ubrusa. Jednostavno, ubrus će vremenom da upije to ulje. Znači, potopimo ovako ubrus i sad ovo gore ovako skupimo ko bombonu, uvijemo. Tako, sa svih strana. I sad jednostavno, komotno, možemo da bacimo u kantu. Vidite, nigde ne curi. Kanta. Lepo odloženo ulje, bez prljanja i bez curenja. Idemo na sljedeći trik i na malo seckanja. Uzimamo paradajz i na njemu hoću da vam pokažem jedan koristan trik. Kada imate ovako neke loše kućne noževe koji su tupi, jednostavno jedva, evo vidite, ja trljam, pa neće ni da prođe uopšte. Ako bi malo jače pritisnuo, zgnječio bi ga, ne bi ništa uradio, znači vidite tupi noževi. Tako da koristan trik je da uradite sljedeće. Koristite nož za hleb. Ili nož za hleb, ili na primjer ovako neke male one stek noževe sa ovim izrezbarenim delom. Znači sa njim bez problema
ćete iseći i tanje i deblje kolo, to je paradajza, bez muke. Evo vidite. Tanje, deblje, kako god. Naravno, pod uslovom da nemate dobar i oštar kuhinjski nož. Onda možete sa njim kako god. Idemo dalje. I dalje smo na povrću. A sad je to čuveno pitanje kako najlakše očistiti beli luk. Večita muka sa njim, kako ga očistiti, evo ja ću sada vam pokažem kako da to jednostavno pojednostavite. Neće sam da se očisti sigurno, ali da vam uštedim vreme i da vam pokažem kako što jednostavnije da to uradite. Znači, uzimamo beli luk ovako celu jednu glavicu, sečemo ovde zadnji deo, znači njega obavezno iseći po celoj dužini. Šta sad radimo? Okrećemo ovako i udaramo. 2-3 puta ili jednom jače i sad uzimamo jednu posudu sa poklopcem, stavljamo beli luk unutra, zatvaramo i pravimo šejk. Evo da vidimo šta smo mi to dobili. Znači, kao što rekoh, neće se samo očistiti skroz, ali čak sam i prijatno iznenađen. Znači, vrlo malo je negde ostalo ove ljuske koju sad jednostavno čak i prstima skinemo. Po meni najlakši i najbolji trik, čen ostane u celini, samo dodatno malo poskidamo rukama, nema noža, nema muke, vrlo lako. Nadam se da će ovo biti, pa sigurno najkorisniji trik. Šta? Reši. Idemo dalje, ne znam koji je po redu, ali prelazimo ponovo na temu ceđenja. Znači, prošli put smo prošli onaj trik sa čačkavicom, ko nije gledao obavezno neka pogleda, jako korisni trikovi. A ovaj put ću pokazati još jedan trik za lakše ceđenje. Cediljka. Šta bi svi uglavnom uradili i nije toliko, da kažemo, pogrešno, ali je sigurno ovo što vam pokažem praktičnije. Uzeli bi vratnu cediljku, stavili bi je u sudoperu i šta god je u pitanju, evo sad imamo da neke makarone nebitne, cedili bi i ok, to bi verovatno ispalo korektno, ali opet postoji mogućnost da negde sa strane ispadne bilo šta što cedite, zato bolja varijanta je definitivno uzeti cediljku, staviti ovako preko i što ne bismo onda jednostavno ovako bez problema procedili, naravno ako nam tečnost nije potrebna. Vrlo lako i jednostavno. Eto, znači još jedan lagan i koristan trik. Sad, naravno, treba cediljku i oprati. A tu dolazimo do sledećeg trika. Znači, uzimamo cediljku, naravno, nasapunjamo je sa svih strana i gde sad nastaje problem? Ako nemate česmu, kao što vidite, ja nemam onu sa prskalicom, to bi sad potrajalo, znači ići ovako u nakrsno, saprati svu tečnost, muka teška. Najlakše je naravno ubaciti samu mašinu, ali postoji i malo brži način. Pojačamo mlaz vode, stavimo jednu kašiku da voda direktno pada na nju i vidite, kao da smo napravili jedan lagani tuš. 2-3 kruga i cediljka je oprana. Protresemo, stavimo da se cedi, gotovo. Idemo dalje. Ponovo pek papir i još jedan način stavljanja na pleh bez muke. Šta radimo? Prošli put sam gužvao, isto dobar, koristan način, a sada još jedan trik, a to je sa uljem. Može ulje, može čak i voda da posluži, mada bolje se zalepi za ulje. Šta uzimam? Ja ovdje imam prskalicu, vi ako nemate, znači slobodno sipajte malo ulja pa rukom razmažite. Ja, pošto imam prskalicu, samo ću, znači, 1, 2, 3, 4, 5, znači, da isprskam i šta
Šta radim? Stavljam tek papir, utisnem lepo rukama na to ulje i on se automatski lepi. Evo vidite, neće ni da spadne uopšte. Vrhunska stvar. Idemo dalje. Sljedeći trik, jednaka muka kako oljuštiti beli luk je i kako oljuštiti kuvano jaje. Ovo još nije kuvano, tek ću da ga stavim. Znači, jaje se obavezno stavlja u ključaru i slanu vodu. Lagano, da ne pukne. I sad kuvamo, naravno, u zavisnosti od želje. 6 minuta je onako, da kažemo, srednje rovito, 7, 8, 9, sve bolje i bolje kuvano. Sačekamo da se jaje skuva i onda prelazimo na trik kako ga najlakše oljuštiti. Evo ga, prošlo je 8 minuta, možda i više, nije ni bitno. Gasimo, jaje je skuvano. I šta sad? Naravno, ne možemo ga oljuštiti ovako vrelog, odmah prosipam ovu vruću vodu i puštam hladnu. Znači, slobodno pustimo ovako nekih 10-15 sekundi da voda preliva jaje da se ohladi. I zatim nam treba jedna ovakva posuda sa poklopcem. Nju ćemo ovako da napunimo sa malo vode. Gasimo vodu i kuvano jaje ubacimo. Zatvorimo i pogodite šta sad opet radimo. Opet pravimo šejk. Šalim se, ali znači idemo lagano malo promućkamo. Evo vidimo već je krenulo da se ljušti. Može još malo. I da vidimo rezultat. Izvadimo jaje. Vidimo da se ljuska već krenula skidati i samo laganim pokretom prstiju skinemo ljusku. Što je najbitnije, znači jaje ostane ucelo. Lepo očišćeno i praktično. Ovo možete naravno raditi i sa 2-3 jaja unutra. Ja sam sad samo jedno, ali kad je više, onda je još praktičnije i još više vremena štedi. Ja sad, pošto pokazujem, ja sam to sve, znači, laganim pokretima polako, vi slobodno, znači, kad imate 2-3 jaja, šejk, mućkajte malo jače, spašće možda čak i sama ljuska, već mi se dešavalo, i lagano skidate ljusku. I za kraj, pošto smo, isprljali dasku, vreme da je lepo i očistimo. Što se tiče ovog načina čišćenja, nećemo koristiti svaki put, ali bar jednom mesečno treba osvježiti dasku. Znači, pošto nam se stalno skupljaju oni neprijatni mirisi, mislim neprijatni, ali skupljaju se mirisi, voća, povrće, što god da sekli, beli luk pogotovo, kako da najjednostavnije uklonimo te mirise i da osvježimo dasku. Ova moja daska nije već neko vreme čišćena na ovaj način. Vidite kako je sva suva, flekava, masna. Sad ću da vam pokažem kako da to rešimo. Uzimamo malo soli, posolimo dasku, da. Zatim soda bikarbona, isto ovako na par mesta. I treba nam jedan limun. Isjeći ćemo ga na pola. Zatim iscediti limun po dasci. Vidite odmah reakciju kiseline i sode bikarbone. Nacedimo i onda, znači, i onda sa ovom donjom stranom lepo utrljamo dasku. Kao sunđerom i sa tečnošću, isto tako sa limunom, sodom bikarbonom i solju. Lepo istrljamo svaki deo, zatim sačekamo nekih 5 do 6 minuta na dodatnu reakciju i onda ćemo sve to lepo da isperemo. Tako. Sačekamo sad nekih 5 minuta da ova kiselina još nagrize sve nečistoće i onda prelazimo na sljedeći korak. Znači, ovo nije kraj. Evo ga, prošlo je par minuta. Šta sad radimo? Uzmemo lepo dasku, lagano do sudopere i sad je jednostavno isperemo. Tečno sunđer
topla voda i ispiranje. Tako. Uzmemo sad čistu krpu, naravno posušimo dobro dasku i već sada možete da osjetite, znači nema neprijatnih mirisa, lepo se osjeća limunska kiselina koja naravno ne smeta, ali nije to to. Ok, što se tiče mirisa, oprali smo je lepo, ali sad ćemo lepo da donesemo i sloj ulja. Zašto? Kad smo je već oprali, lepo od mirisa, nečistoća, obavezno, znači, praktikujte drvene daske, bar jednom u 2 do 3 nedelje, da malo premažemo sa jestivim uljem. Uglavnom je najbolje maslinovo, znači, poprskao malo ulja po dasci, uzmete lepo ubrus i razmažete sa svih strana. Pustite sad da se prirodno osuši, bez pranja. I evo, pa ja mislim da se odmah na prvu vidi razlika kakva je bila bleda. Sad je ovako, presijava se. Ova moja je stara, sva izgrebana. Naravno, to već ne možemo da ispravimo samim pranjem, ali da je osvežimo od mirisa i da je lepo ovako navoljimo da sija, može svako. Ništa drugari, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se sviđa, prošli jeste, verujem da će i ovaj podjednako korisni trikovi i u ovoj epizodi i prošloj. Ako vidim da vam se sviđa i tražite treći deo, naravno nastavljamo. Ne znam koliko je tačno bilo, 7, 8, 9, nisam ja siguran. Nije ni bitno, nećemo da potrošimo sad sve na početku, moramo da ostavimo nešto i za neki naredni video. Kao i uvek, like, share, subscribe, podržite, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!